povodom obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine 5. juna javno komunalno preduzeće Regionalna deponija Pirot u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Pirota, sada već možemo reći tradicionalno, ovo je četvrta godina za redom, kako organizujemo nagradni literarni kreativni eko konkurs za decu. Konkurs je namenjen deci svih predškolskih ustanova i svih osnovnih škola na teritoriji celog Pirotskog okruga. Konkurs ove godine smo podelili u tri kategorije. U prvoj kategoriji su nam deca predškolskih ustanova i oni imaju zadatak da po svom izboru od reciklažnog materijala naprave neki predmet i da nam pošalju dve fotografije prilikom izrade samog predmeta kako bi mi videli ceo proces i realizaciju istog predmeta. Ove godine ovi šalju nam važi za sve tri kategorije na mail konkursdeponija@gmail.com. Druga kategorija su učenici od 1. do 4. razreda i to su naši mali eko-reporteri. Njihov zadatak je da nam pošalju dve fotografije. Jedna fotografija treba da oslikava pozitivan primer životne sredine, a dok druga treba biti negativan primer životne sredine. Tako da hoćemo na taj način da napravimo poređenje kako treba, a kako ne treba da izgleda naša životna sredina. Treća kategorija su učenici od 5. do 8. razreda. Njihov zadatak je da napišu literarni rad na temu Ne baca smeće, priroda te voleti neće. Radovi moraju biti potpisani punim imenom i prezimenom učenika, imenom mentora ukoliko deca rade sa mentorom, naravno naziv škole i odeljenje. Nagrade za sve tri kategorije su iste, što znači da je nagrada za osvojeno prvo mesto na nagradnom konkursu 12.000 dinara, nagrada za osvojeno drugo mesto je 10.000 dinara i za treće mesto 8.000 dinara.